Dobro, ajde. Bare čvrstvo rakate kako krzna traži. Ne, 38. Klekni, vaka, klekni. Ona, moj sudija je ovo. Klekni. Dalija. Koji će u priberi pusti. Koji će u priberi Moj mance bi dobro Koji će u priberi. Evo minut je goro. Minut je gotov, da. Ladno je ne. Ne, pa daj. Ne, onaj tamo. Ne, beži dalje. Ne beži dalje, mance, beži, kad ti ne može. Vaka pravi, vaka. Čemu ti se prste. Jarla baba. Komšijama ti se kablici. Mile, klikni malo cej. Nema klekanje. Tancuju. Ajde, ušte 30 sekundi. Još 3 sekunde. Klikni malo cej. Allah da ti je zovu. Na filmu nema. Odlično. Evo te. Klikni. Ajde vam papa mač. Mnogo je dobro ona, svaka je čast. Ove dobro je što je kaj pisanija. Ušte 15. O, pa gotovo je. Mile, vaka ćemo ti Ajde malo. Ajde, Za ovo bio ti tebe. ćemo ti bar